U Bijeloj kući je počela emisija gledanje klipova sa Milanom Miloševićem. Na samom startu prvi klip koji su svi zadrugari videli je snimak Dalile i Dejana Dragojevića u krevetu, gde se jasno vidi kako od jastoka prave barikade ne bi li bili blizu jedan drugom. Šta se desilo ovde? Zašto si stavljala jastok između vas? Pitao je Milan Dalilu. On je prvi stavio jastok, posle nekog vremena skloni i pitao me da pričamo i onda sam ja bila ta koja ga je vratila. Nije tražio seks ili nešto slično, odgovorila je Dalila. Ne znam šta je bilo i ne interesuje me. O kome da pričam? O čemu? Ništa me ne interesuje, a i ne sećam se. Otimali smo se oko jastuka, ko će gde da ga stavi. Bilo mi je žao ovde, ali sam se posle pokajao, dodao je Dejan. Ma da, ja sam za žaljenje i ne mora da pričam, dobacila je Dragojevićka. Neću da pričam, puštam je, uvek ispadam budala i siledžija. Probao sam i dolazio sam kod nje, tako da nema više problema. Ona nema potrebu da priča sa mnom, rekao je Dejan. Ma nema tu više šta da se priča, dobacila je Dalila. Evo vidiš, ona se ohladila, nema potrebe. Ona je ko stena, osetim ja to i tekako, sve mi je jasno. Neće sa mnom da priča, ali sa njim hoće da rešava svoje probleme i neka je. Svega sam svestan, volim ja nju i dalje. To nije pitanje, ali sve vidim, dodao je Dragojević. Sve je jasno, došlo je do zasićenja, sada teraju inat jedan drugom. Mislim da će ova igra se promeniti i da će promeniti pravu sliku situacije. Vidjet ćemo da li će doći do smirivanja tenzije ili će biti haos. Teško je posle 5 godina tako brzo preseći, ali je jasno svima o čemu se radi. Mislim da je Dalili sve izašlo na nos. Mislim da je nije lako, ali nije ni njemu nikako. Ružna je slika, ako ne mogu da budu zajedno, bolje je da se razdvoje, govorio je Lepi Mića. Vidi se da je svemu došao kraj, svašta je tu bilo. Pričam i sa njom i sa njim i sve mi je jasno. Njih drže neke stvari zajedno, tehničke, ali mislim da ovako nema ništa od toga. Ko pomisli da nešto može da se spase, mislim da nije normalno. Koče ih stvari iz prošlosti, ali stvarno više ovo nema smisla. Naravno da neće reći sve detalje iz svog života, nisu budale. Dejan je sve svesniji situacije i zato je tako odgovorio malo pre. Nisam iznenađen, ja nikoga neću osuđivati, rekao je Đedović.